Pevačica Goca Božinovska od nepoznatog čovjeka koji se bavi astrologijom dobila je stravičnu informaciju da će poginuti u saobraćajnoj nesreći i da će se zapaliti, te da njeni najmiliji neće moći da identifikuju jer će joj telo biti ugljenisano. Goca Božinovska priznaje da je time što je prorekao neznanac zgadio brzu vožnju i brza kola koja je dotad obožavala. U sandučetu sam našla pismo od jednog vidovnjaka astrologa, šta li je, neki đavo jeste. Inače ja ne verujem u te vidovnjake, nikada nisam pridavala značaj onome što pričaju ljudima. Volim i šale da nekada gledam u šolju i karte. Međutim, ovaj astrolog mi je rekao nešto što mi se urezalo u glavu za ceo život. Počela je priču Goce i objasnila da od tog trenutka plaši se kada je u saobraćaju, te da joj reči astrologa često odzvanjaju. Otvorim ja pismo, kad u pismu piše broj telefona da ako želim da mu se javim, ima nešto važno da mi kaže. On mi je napisao da će imati užasnu saobraćajku, toliko užasnu da mu i neće moći da me identifikuju koliko će biti ugljenisana. Kao kola će da se zapale i ja zajedno sa njima. Posle toga je u mene ušao opasan strah, pa ja od tada sporo vozim. Obožavala sam brzu vožnju, brza kola, do tog momenta. Onda me obuzeo strah, oprezna sam jer se plašim da će se to kad tad obistiniti.